Laka koji inače ignoriše sada mene, će da demonstrira jedenje celera na viljušku. Ti si lako do sad bio mesoždar, ne znam šta se desilo. Ali, celer je pobedio i kao takav može da zameni čak i granule. Buu, imam kome da dam celer kad nadeš da skuva odvratni bljak, bljak, bljak celer koji ja mrzim. Tako, pokupite s patusa. Joj, daj Bože da voliš i ovo belo odvratno, pa i to da ti dam i supe kad mi daju. Uf. Ovo će baba Nada kad bude videla se oduševi kako je njen ručak odlično propraćen. Evo ti skini, pa skini sa viljuške što si tako glup. Do sad si jeo na viljušku što sad foliraš. E, sad da testiramo peršun. Ako peršun prođe lako, opraštam ti sve osliće, sve torte. O, izvoli. I evo da obližeš Nadinu činiju da vidi kako ti je ukusan rimfleš skuvala. Evo, bravo za Nadu i rimfleš. Laki je baš prijao. Jes da nije na dijeti kao neki ovde. Ali sedi lako. Lako. Aj sad sedi. Sedi. Bravo, kaži av. Av. Bravo, lako.